Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Veliki pozdrav svima i dobrodošli na novi serijal na našem kanalu Tipovi osoba dok pričaju viceve. Hvala što ste rekao za mi. Trenutno je pola dva ujutru i mi nismiramo klik. Je, brati. Slušavica. Ajde. Okej, sjede dvije plavuše na kauču. Ja. I bore se za sedinu. E, aj vidi da ti ispričam. Aj. Pa idu dva puža i jedan ide brži. E, brate, slušaj, lica, lara, znači... Sad ja tamo malo njoke u WC. Znaš, emocija je ušla, dobra. Slušaj, znači, idu dva luđaka, bježi iz ludnice, znaš. I ovako došli na... Debola, znaš šta smo mogli da ranije? Pa trebali smo otići gore na vikendcu, bo nam doći neki cura. Čekajmo da govorim, pusti sad tu. Zovit ćemo neki cura, tamo nešto ćemo nalazi kombinova, dogovorit ćemo se. Tam slušaj ovu. Pita tata. Percu, perci, koga više voliš, mamu ili tatu? Oboje. Dobro, a da mama ode u Pariz, a ja u Ameriku, gdje bi otišao i zašto? U Pariz, jer je to super grad, dobro, a da mama ode u Ameriku. 2000 years later. Zato što sam u Parizu i bio. Slušaj ovo. Imam jedan vizu ti objasni, znaš. Aj? Slušaj, sad dobro slušaj. Slušam. Znači... Bilo ovako dva... Malo poremećena, znaš. Ja, ljude, čovjeka. Ovako... Baš poremećen bio. I oni uspjeli nekako pomoći iz pobjeći iz bolnice, znaš. I on ti ovako bježe i sad došli su do zida, ovako veliki zid. Ja. Znaš, ovako zid. I oni su ti izdali onu lampu, znaš. E, noć bila, noć, ništa se nije vidilo, znaš. I izdali ti ovaj jedan lampu i kaže, hajde ti po gore popni, znaš. Gore si ti popio, znaš tebi ovako posvijetli. I kad budeš popio, znaš onda ti imam posvijetli i onda ca popijem, znaš. Ovako. Ja. I kaže ovaj njemu odgovara, znaš. Ja. Kaže, pa ti hoćeš da sam gore popnem, pa da mi ugasiš sve to da ja padnem. Pijeva, ja mogu da ispričam, već nije to vid, to je više priča, eto. Ja ovdje na putu bio, znači, ja umoran, bože, krči u meni, ja sam već i gladan. I, znači, nema, ja sam sudje popio, znači, rosto od gdje tu je, vagam. Kaj za mene šle, ono, prikolca i tovar. Idemo ima gore koliba jedna, znači hrana je dobra, a jeftina. Te cijene da ljudi nema kakav hata pravi. I ja sam došao, bilo jedno 5-6 kamiona, ono mali auta, hajde to smo mi pošama na kamion, jer ne smije niko bili pa nema, hoćemo zakačiti. Ja. Znači ja sam šlepo žužno tamo, kada je nešto pići, te telefon, vam ti je telefon policija. I ja ono konovo odi, rekao, mamo, šta daj, ne, rekao, šta ima, je, kao ima kaj neki fileta jutro, zašao, hajde, rekao, daj za peci. I on to zapio, ono, jebo, ja sam gledao, sam to mahnuo brzo. Ostrivaj, ček, sad.
kad ima ulazi ovak gola. I onda konobar šta hodi malo, kao nema se sa izlaz, tova je ušao, haram baš i gotu. Iza njega ide žena i pudlica. I dolazi konobar do žene i ko ovo ne mre, ko pudlica, unutra ikako. Kao nam lovo je kad posebna pasmina. Ama ne može kad ima fakultet zašli, ne može u kafiji ići bog, lijepo kad se viš ga neđe napolje. I ona je po glavi zamućan bio. Ona je njega sine svezala za prednju hrambu ispod stepenica. Jebga ono stjenice, malo ono se odvrklo onda oko točkova do Boga. Kaj sine kavla je bilo tu oko vrata pola metra samo. Samo je to do poltu kao ga more pun da vorać. I limuzina je ispred ova duža od mojih lepi. Strojenje ganjec novca. Ja sam izašao, no je zmađa, ja sam ubao, gdje da kada da ti plovi noga. Ja sam izašao, sine, ja sam to raspuhao dole, stoju, ide, rađe ona pliko, ti sam ovako, ljuba. I je modri. I ja sirenina za mu. Crno policijsko auto pasat. Sine, ovo kaj puhlo ispred mene, ja sam se složio živ. Kaj kočenje, bože, znači gume ne je piska i stoji. Izlazi ga, živimo, to ću vam, ko naj, to uradi, živi bio, ne mi reći. I ovako zajec izlazi, kaj sine, od njega samo ostava mašnica i cipelica. Sine, kaj ja sam pudlicu oklepu ispod istog kokošona mašina. Kaj šta ćemo, pita me, kaj šta ćemo, kukovao se uvijek, što ga niste najviše izvijedao. Kaj ja kući došao, žen tako priča. Razplaka se žena, žao joj pudlici. Curica tamo, aj ti si zlo, ne moš ti biti takav. Svi kada mene je taj mjesec izašao još jednom 50-60 maraka. Sam uru i ženi kupit pudlicu i djeci kupit čokolada da vam skonite da to nisam namjer uradio. Jevo majku da ono me obuta izganja do Boga. I, ali ja ne želim, znači gori sam grah dobar, još jeo i čekam kad budem vraćao, sad trebam opet ići. Onaj, dobiješ bokal za Marku. A kako je dobar gaj, svi kao prvi raznosi. E tu. I onaj, e, dosta ti. Onaj. Većina mi šofera, kad se vraćamo tu, stanemo i jedemo jogu, kaj onaj bokalđi gaj, Marka. Znači kao prvi ode. Ugh.
Ajde ti spričaj, volat. Vic, mislim, to je više, ono, prič. Volat, vraćam sad neki dan s terena, ja ću ja se penje sve na lez, znači u meni krči stoma, ja sam gladan, Bože. Ima gore mi konaba ovako jedna, a mi svi šofer mi se tu gubi. Ne, čio, sad da je gra blizu, jemo li ti gra, oca. Jebo, vati, ja daj ne snim, sam da se ljudi smiju. Čekao da se neki popkrije. I suku u njim. Plivaju dvije ribe, jedna se utapa, a druga ima žute cipar. Dvije ribe kao dvije crne. U sosu. Pomagaju sosu. Pomagaju sosu. Oj, podaju dva repera ulicom. Jedan repa, a drugi mrkva. Znam sam da šeš neko drugo povrće. Podaju dvije šeš ulicom, jedna pita, a drugi... Podaju dvije šeš ulicom, jedna pita, a druga kolač. Dobara. Znači, ne znam što bi bacio pre intra. Aj sad ozbilje. Ja mogu. Deva, poznije da ti ispričam bit. To je više bit priča, ali jelo sam. Ja u neki da vraćam sad s terena. Inači penjem se gore na Majevicu, ne, znači ja sam gladan, da boguću. Ima tu koliba, ko šupa jebeš me. Tu je sine hrana, dobra Bože. Jebo li te o tam demen. A ne može, jebo ti sve. Už ti mene uzradija. Dobro je su i jevo se. Traj, zato. Tu uđi već u teku suze. Ovaj 17 puta na Majevicu. Do zonke. Ovo je Ronaldo što upada. Ješto se vrati. Da, vola jebo, te utakmica pustao da ti ispriča neki dan šta je bio. To je... Jebo, tota, zepek, ti me dodjalo mi ću. Pa šta je zvježo? Sam to ušli. Daj. Pa je sad ne priđa da mi nešto ko... Samo kad skontaš je da, ali ja boću te. Tato i ti gledaj glupostima. Da, ba, evo, te utakle, gledaj ti ispričaj neki dan šta je bilo. To je, nije ni više to prič. Što ne ozim? Jevo te, ti se ne bilo. Mora samo na progulosti. Lupa, kogu guliš, bog, daj kilo krompira da sam mogu satan. Aj. Mati, draga, ne bilo će. Aj, Bože. Pa šta je, ne mogu se kontrol sa tu pičku, vrte. Hajde mi ovaj, sad zajedno. Hajde. Da, nemoj to da ti ja pričam, da je bilo neki da. Jel, ko je ovo put 12, gdje?
jebo, mati, rekao da snimam porni. O, što upalit ću mi? Gledaj se tom sa strane, desno. Pokazao se što je dobro. Da, ma bjer, prebato jebo, ne moš, da ti biš te neki dan bio, vam, biš bila ovak, policija, sve za mnom. Penjamo se mi na Majevcu gore, znači s puta i da se išu. Jebo te šoferi, Majevica i otac. Aj, neću uzmo s tobom, ti je vanki čuje. Ako misliš da je to Majevci, jel? Aj, ne znam šta mi je to na Majevici i bolo. Aj. Da, nemoj gledati te parove, da ti ispričaš taj neki dan bilo, znači za mnom je policija, neki javno taj bilo, da Bog sad džula. Jebo, pa nisam ni Majezu spomenuo, znači nisam išao niđe volite. U kući umiru. Haj. Čo, kanta, boka, grava, marka. Nije se spilva, nije se ovo. Boka, grava, marka. Te prvi sad se. Pisko, vete.